Čekaj da vidim, zdravo. Kako se zoveš? Koliko godina imaš? Mađar Stojanović, imam 6,5 godina. Idem u prvi razred, idem je ranije godinu dana. Dobro. Reci mi, da li voliš matematiku? Da. Jel ti to omiljeni predmet u školi? Da. Aj. Dobro, posle fizičko, pošto fizičko si imao. Što se podrazumeva da je fizičko si imao najomiljeniji predmet? I zašto si ovde došao? Šta misliš da ćeš ovde da naučiš? Ja mislim da ću ovde da naučim integrale. Ajde, idemo u prvi razred. U koji razred? Nikolina. Nikolina, u koji razred ješ, Zlata? Drugi. A u kojoj školi? U Sveti Sav. I zašto si ti došla ovde da vidiš kako izgledaju ove matematičke mozgovice? Zato što voliš matematiku? Da. Ja mnogo volim matematiku i došla sam ovde da naučim nešto. Nešto novo od onoga što, znači, da utvrdiš gradivo i da naučiš nešto da. Novo, je li tako? Dobro, šta imaš iz matematike da te ne pitam? Sve petice. Bravo, svaka čast.